Pozdrav poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sportski koraci. Naš današnji gost je jedan od najaktuelnijih sportista danas u Srbiji, Velimir Stjepanović. Veljo, dobrodošao. Drago mi je što ste me pozvali. Kako ste? Dobro, kako si ti? Nije loše, evo. Naspavao sam se, spreman za ovo. Onda možemo početi od prvog pitanja. Kako dolazi do tvog prvog kontakta sa plivanjem? Znamo da si počeo da treniraš sa 6 godina i šta ti je najviše privuklo pažnju u tom sportu? Pa prva stvar je, dobar sam u sportu plivanja. Mislim, ja sam bio dobar u ostalim sportovima, ali nekako plivanje je bilo najbolje. Mislim, ja kad sam bio mlađi, kao i moj brat, sve smo radili. Ja sam i karate radio, igrao sam fudbal, tenis, plivao sam, košarka, znači šta god sam mogao. A plivanje smo radili specifično zato što moja mama se plaši vode i htjela je da mi znamo kako da plivamo i to je nekako tako smo mi to pokrenuli tu priču i onda polako se vidjelo da imam neki kao talenat i malo sam se više fokusirao na tome. Da, dakle sa 12 godina se prvi put susrećeš sa trenerom Chris Tidyjem u Emiratima, je li tako? I koliko on ima utjecaja na tvoju karijeru? Mnogo. On je iskreno bio ta ključna figura što se kaže, zato što je on vidio taj talenat. Ja sam otišao i plivao s njim, odnosno otišao da treniram s njim i onda posle bukvalno 6 mjeseci smo otišli na prvo takmičenje van Dubaja u Engleskoj u Millfield i nešto sam osvojio par medalja i kao Top Boy Award, kao najbolji plivač mitinga. Posle toga smo se vratili i on je seo sa mamom i sa mnom, odnosno sa mamom i rekao, slušaj, ako on hoće da bude stvarno dobar plivač, moramo da krenemo malo zbiljnije da treniramo, a mislim da može da bude spreman za London, da uzme normu. Tako da, to je bio početak te priče u stvari. To je malo kasnije nego inače sportiste što treniraju plivanje, tipa u Mađarskoj, u Americi, deca krenu sa 8 godina. Ali ja sam dobar pokazatelj da ne treba tako rano, mislim, može tako rano, ali ako se trudiš i ako daš maksimum od sebe, može i kasnije. Chris Tidy je očigledno prepoznao ogroman talenat kod tebe. Koliko rada i truda je bilo potrebno da već kao mlad osvajaš medalje? Da li smatraš da je to, da li je bitniji talenat ili taj naporan rad? Šta je kod tebe u tim mlađim, dok si bio mlad, presudilo da budeš uspješan? Ja mislim da je bilo rad. Talenat može donekle da te dovede, ali bez truda stvarno je teško, pogotovo u svetu plivanja i generalno u sportu na vrhunskom nivou. Svi, znači, trude se, svi imaju talenat, tako da ako ti ne radiš nešto što drugi, ako ti radiš nešto što drugi ne rade, to ti daje neki dodatni bonus, što se kaže, da bi mogao brže da plivaš. Znači, stvarno ja iskreno, ako mene pitaš, ja nemam baš neki ogroman talenat, ja samo imam osjećaj vode, ali ovako nemam strukturu plivača, nemam visinu, nemam mnogo stvari što ovi vrhunski plivači imaju, tako da meni jedina stvar što ja imam, što možda oni nemaju, je jako dobru tehniku i efikasnost u vodi i to što mogu baš da osjetim vodu. 2009. godine na Evropskom olimpijskom festivalu mladih osvajaš zlato u delfin stilu, ali tako i u slobodnom stilu srebro. Koliko uspjesi na takvim takmičenjima mogu biti prijelomna za mlade sportiste? Ti si tada još uvijek bio dosta mlađi. Pa to je bilo moje prvo takmičenje za Srbiju, prvo, a drugo je bilo prvo takmičenje na takvom nivou. To je jako bitno da se uđe što pre, pošto ipak ti ljudi s kim sam se takmičio tad, od tih plivača, ja mislim, mnogo njih sad i dalje plivaju. Znači, ti kroz te godine stalno se takmičiš s njima i upoznaješ ih, znaš kako plivaju i onda ti možeš da se trkaš na neki tvoj način i mislim da je to
I na kraju krajeva to je jako lepo druženje i jako je lepo da se upozna sa ljudima što imaju iste ciljevi kao ti. Ja mislim, kao što ste rekli, znači, jako je bitno da se to što pre krene, zato što ti kad stigneš do seniorski nivo, da ti budeš spreman za sve. I mislim da mi je to jako pomoglo. Naprimjer, ja sam na to takmičenje za 100 delfin uzeo zlatnu medalju protiv Mađara Bico Benca. I on do tog trenutka nije nikad izgubio trku na delfin stilu. I onda sam ja došao i osvojio tu zlatu. On stvarno nije znao šta se desilo u tom trenutku, pa to je neka ozbiljnija, to je nešto što se baš dobro sećam za EOF. A pritom isto, sećam se isto na EOF-u da sam ja plakao zato što nisam ušao u finale za tipa 200 kraul. Znači, dete uzeo 2 medalje i opet plakao zato što nije ušao u jednu disciplinu. I plus sam nešto promašio okret na 200 delfin i trener je... Išli smo onda na bazen posle toga da radimo 100 okreta u toku treninga, da se naučim kako da okrenem na zid. Tako da ima dobrih iskustva od te takmičenja. Na otvaranju olimpijskih igara mladih 2010. imao si tu čast da nosiš zastavu Srbije. Kakav je osjećaj bio? Pa, kao što sam sad rekao, ogroman je čast. Mislim, ja sam jako zahvalan što sam imao priliku da to uradim. Nadam se, možda ću još jednom da dobijem tu priliku, ali na neki veći nivo, ali to je bio veliki čast, pošto sam ja bukvalno ušao u reprezentaciju u 2009. i onda već u 2010. sam nosio zastavu i isto na tom takmičenju sam osvojio tu bronzu i srebrnu medalju, znači to je bilo jako dobre pripreme u stvari za London, zato što ipak je to isto bio prvi put, ja mislim da je se održalo to olimpijske igre za mladih i mislim da je bilo na dobrom nivou. To misliš ili... Ne, mislim da je bilo jako bitno da se naviknem, zato što opet, na primer, znači ja sam uzeo bronzu za 100 delfin, u toj trci je drugi bio Chad le Clos i svi znamo ko je Chad le Clos. Da, iz Južne Afrike. On je osvojio zlato u 200 delfin 2 godine kasnije, znači opet to iskustvo je bilo jako bitno. Upravo na to takmičenje upomenuo, ponovo uzimaš medalje. I na osnovu tih medalja Olimpijski savez, Olimpijski komitet Srbije te proglašava za najboljeg mladog sportistu. Koliko ti znači ta priznanja van bazena, da kažem? Iskreno, najiskrenije, to je bilo prije 8 godina i ja sam potpuno zaboravio za to, ali opet, velika je čast što su mene izabrali. Doneo sam 2 medalje za Srbiju, za moju zemlju i to mi je najbitnije, znači da mogu to da uradim i da mogu da to učinim i valjda da ljudi budu sretni zbog toga i mislim da to mene i gura ipak, zato što ja stvarno hoću da ljudi prate sport i da uživaju u tome što mi imamo vrhunske sportiste i nadam se da će biti još. I se nadamo. 2011. godine na Evropskom juniorskom prvenstvu osvojio si 2 zlatne medalje. Ako se ne varam, 100 metara slobodnim stilom i 100 metara delfin. Bio si favorit na tom takmičenju i opravdao si očekivanja. Da li si ti očekivao da ćeš ostvariti baš te uspjehe? Jesam. Hteo sam, znači moje glavne discipline kad sam bio junior su bili stotke, mislim to je se sad promijenilo naravno zato što opet nemam ja građu za 100 kraulaša i 100 delfinaša, ali čak smo očekivali još jednu medalju na 400 kraul, a opet malo sam štekao u kvalifikacije i promašio finale za bukvalno 300 na prvi dan.
nisam ušao u te finale i trebao sam i bio bi jako brz. Međutim, nisam ušao i možda je to dalo meni malo dodatni motiv da dam sve od sebe na 100 delfinu i 100 kraul. Bilo je u Beogradu isto, tako da to mi isto pomoglo, to što sam imao svoju publiku, svoj narod tu da bodari za mene i stvarno bilo je izuzetno takmičenje za mene. Došao je i Čavić da me gleda i baš mi je bilo onako super i prijatno. Znači nekad su kvalifikacije teže nego samo finale? Pa iskreno uvijek je tako jer... Veći pritisak je? Ne, nije to. Mislim, pritisak jeste, ali pritisak je u finale. Problem je, nije problem, nego ujutru nisi još se probudio skroz. Generalno se pliva sporije uveče, ali mislim, ja sam bio na nivou gdje nisam trebao da dam sve od sebe da uđem u te finale, međutim sam ja to loše procenio, bila je sporija neka moja trka i ostali su malo brže plivali i onda sam ja to promašio za bukvalno 30 ali mislim da sam to nadoknadio 3 godine kasnije, ali o tome ćemo da pričamo. U tom periodu 2010-2011 stičeš tu neku afirmaciju, sam si rekao, u plivačkom svijetu, neko ime. Kako ti gledaš na taj prelaz sa juniorske na seniorsku konkurenciju? Mnogima je to teško, ali ja sam, kao što sam se navikao da jako plivam uvek i da se trkam, ja sam mnogo puta izgubio, ja ne volim da gubim, tako da to je isto nešto što ja naučim u toku treninga, ali mi smo odmah rekli na početku da ne možemo mi da uzmemo A norme na 100 kraul ili da osvojimo nešto ozbiljnije na 100 kraul u tom trenutku, pošto sam bio, bukvalno sam bio, imao 67 kila, jako mali, mislim, a znali smo da mogu na 200 delfin, na primjer, da uzmem tu A normu na tom disciplinu i tako jeste bilo, znači mi smo stvarno radili jako puno za tih 200 i isplatilo se. Tvoje prvo ozbiljnije seniorsko takmičenje je bilo svjetsko prvenstvo u Šangaju. Kakva iskustva nosiš sa tog takmičenja? To je bilo 2011. Bilo je jako dobro iskustvo zato što sam bio najmlađi tad u mojoj ekipi i tu je bio i Čaba, i Lenđer, Nađa, Đorđe Marković, Čavić, to su sve neka velika imena u plivačkom svetu i bilo mi je stvarno super da njih gledam. Ja mislim da sam ušao u polufinale za 200 delfin, nisam 100% siguran na to, a to je bilo posle evropsko juniorsko, pa nisam bio skroz spreman za to, nego smo išli zbog iskustva. Međutim, stvarno je dobro prošlo i mislim da je jako bitno da dođeš, da osjetiš atmosferu, da gledaš kako ostali se trkaju, da nešto naučiš, zato što ipak sam ja tad imao, ja mislim, 18 godina ili 17 čak, tako da uvek može da se nauči. Bio je Phelps i na to takmičenju, Lochte, mislim, bio su velika imena i mnogo može da se nauči u taj period što odeš i da se takmičiš ili samo da gledaš. Da. Jedan vid učenja je možda bilo i tvoje prvo finale u Evropskom prvenstvu 200 metara delfin, je li tako? Tu si završio na 5. mjestu, je li tako, ako se ne varam. Kakav je bio osjećaj? Da li si imao tremu u svom prvom finalu seniorskom? Zato što je bila olimpijska godina, iskreno ja se uopšte ne sjećam da sam ušao u te finale za Evropsko prvenstvo, znači ja sam u šoku da sam uopšte ušao u finale tad, ali svaka meni čast ako je bilo tako. Stvarno se ne sjećam uopšte da sam ušao, ali dobro, ne znam ni koje vreme sam otplivao, stvarno ne sjećam se uopšte, ali verovatno zato što jesam imao dobar plasman, još znam da nisam bio potpuno spreman, nisam uradio pun taper i otplivao sam
dovoljno dobro za 5. mesto, to znači da je to verovatno dao meni samopouzdanje za olimpijske igre, što je bukvalno bilo 2-3 meseca posle. Znači da si tremu ostavio tu. Da. A da, to je bilo pitanje, jel tako? Pošto se ne sećam, ali možemo mi da pričamo za 200 delfin finale, za olimpijske igre, to znam, to se sećam. Spomenut ćemo i to, da. Da, upravo to iste te godine plivao se na olimpijskim igrama i u kvalifikacijama Velimir Stepanović je bio čak bolji od Michael Phelpsa. 6. mjesto, veliki uspjeh. Šta misliš da je nedostajalo za bolji plasman ili je to možda u tom trenutku bio tvoj maksimum? Ja sam jako hrabro krenuo, ja sam čak bio 3. ako se ne varam na 150 metara, onda jednostavno sam se ugasio na poslednji 50, ali to je najbitnije da probaš. Ako ne uspeš, ne uspeš, ali da znaš da kad završiš i kad pipneš zid, da si ti dao sve od sebe. I ja stvarno jesam u tom trenutku dao sve od sebe. Ja sam 3 puta plivao 200 delfin u toku 2 dana. Jednom je bilo 54.99, drugi put 55.17, treći put 1.55.06. Znači ja sam svaki put dao svoj maksimum, manje više 20 stotinki, to je to. Da. Bolji plasman, možda da sam pametnije plivao, moguće, ali ja nikad nisam bio takav plivač do sad gdje štekam malo i onda dam maksimum u poslednjih 50, ja sam više onaj što da svoj maksimum i onda što mogu da vratim. Mogao sam ja da komotno budem i 5. Nisam mogao 4. 4. je već bio prebrz, bio je na 54 nisko, tipa 1.54.1, a drugo mesto, 5. mesto je bio 1 stotinku brži od mene, a 7. mesto je bilo 1 stotinku sporiji od mene. Znači, bili smo blizu. I to su bila neka imena ozbiljnija, a ja sam ulazio sa 18 godina na to takmičenje i mi smo znali da realno teško će biti za medalju, ali je opet bilo jako dobro iskustvo. A što se tiče treme za olimpijske igre, nisam ja ostavio to na evropskom, znači to je bilo, ja se sećam, što ima taj kao neki call room gde odeš i sedneš pre nego što izađeš na bazen. Tu je bila tišina, znači niko nije pričao, jako je bilo ozbiljno. To je prvi put, ja od te trke nikad više nisam tako imao iskustvo da tako bude tišina. I onda smo mi izašli na start i naravno Phelps, ipak veliko ime, 17.500 ljudi u sali i kad oni krenu da viču i da se deru i ti se naježiš. Dobro, oni su naravno vikali za njega, ali ajde, misliš da je za tebe pa... Da se motivišeš. Da se motivišeš i stvarno ti daje malo onako adrenalina i baš svi smo se dobro trkali. 2013. godine osvajaš zlato, je li tako, na 200 metara na evropskom prvenstvu u malim bazenu. 200 metara delfin. I bronzu na 400 kraul. Da, kako gledaš na tu godinu 2013. jer je bilo dosta takmičenja i svjetsko i evropsko, čak i mediteranske igre, da, sve je bilo. Znači mediteranske igre, što sam ja posle Londona imao velike probleme sa leđima, što sam morao da lečim, prestao sam da plivam delfin, bukvalno 1.5 godina. To smo ubacili bukvalno samo da se trkam, ali nisam uopšte ga trenirao. Međutim, na mediteranske igre sam osvojio 3 zlata medalja na 400 kraul, 200 kraul i 200 delfin. Tad smo već videli da mogu da budem dobar u 200 kraulu, pa smo počeli to malo da treniramo, plus zato što nisam mogao svakako delfin. Onda je bilo svetsko prvenstvo u Barceloni, opet to je bilo posle Mersina, odnosno mediteranske igre. I tu opet nisam bio spreman. Bio sam spreman za mediteranske igre, ali nisam bio zato što je Barcelona bilo bukvalno 2 nedelje posle ili nešto tako. Opet sam išao zbog iskustva. Nikad nisam išao do Kazanja, nisam išao na svetsko prvenstvo potpuno spreman do Kazan 2015. Prošlo je dobro, opet ja mislim da sam eventualno ušao
neki polufinale najbolje, nisam ni ja 100% siguran. I onda naravno u decembru, to je bilo negde oko jula, i onda u decembru je naravno bilo evropsko prvenstvo u mali bazen. Tu sam osvojio tu zlatnu medalju ispred Laszlo Čeja, što je već u plivanju, on i dalje pliva, on je ogromno ime, uzeo sam tu medalju. Doduše, jeste bila spora trka, ali ako se ti pojaviš na dan i ne možeš da otplivaš svoj maksimum, i ja mogu, onda zlato je zlato. A 400 kral isto jako je dobro prošlo. Uzeo sam tu bronzanu medalju, što ja mislim da nisam ni očekivao baš da uzmem, ali eto, dobro je išlo. 200 kral nisam ušao u finale, ali mislim da sam opet oborio možda državni rekord za to u kvalifikacije. Ali ja nikad nisam bio dobar plivač u mali bazen, tako da, zašto nisam veliki, tako da ja više volim svakako veliki bazen, 50 metarski. Zatim slijedi ta čuvena 2014. godina i Berlin, evropsko prvenstvo. Prvo je osvojio si zlato na 400 metara slobodnim stilom, pobjedio si Bidermana u finalu, zatim slijedi 200 metara slobodnim stilom. Biderman je vjerovatno tu tražio opet zlato, međutim Velimir je ponovo prvi. Da li smatraš da je u tom trenutku se pojavio Michael Phelps na 200 metara delfin da bi i njega pobjedio? Dobro, ja mogu da ispričam ceo to evropsko prvenstvo, zato što je to ipak bio To je kruna dosadašnje karijere, ali nadamo se ne i ukupne. Dosadašnje, nadamo se bolje. Ali, znači, prvi dan, 400 kral, ulazim u finale kao, ja mislim, 7. Yannick Agnel i Biderman ne ulaze u finalu, oni nisu uopšte ušli u finalu u toj trci. I ja sam tad znao da imam ogromne šanse da uzmem zlatnu medalju. I išao sam ja u toj trci da znam da hoću da pobedim. I tako je bilo, ja sam krenuo jako kao što je uvijek. Bio sam već, ja mislim, 3-4 metra ispred njih na 200 metara i to je bilo u suštini to, nisu mogli da me uhvate posle toga. Sećam se da su mi pričali ovi iz Engleske, da je ovaj BBC komentator rekao kao on će da pukne, neće onda osvoji medalju, on to radi kao, zvao je TV swim, kao radim za publiku, ali ipak nije bilo tako. Sljedeći dan, drugi dan, 200 kral, ulazim, imao sam kvalifikacije polufinale, ulazim u finale, što su sljedeći dan. Treći dan imam ujutru 200 delfin. I ja jesam bio spreman da plivam, ali opet kao ni 400 kraula na evropsko juniorsko, ne uđem u finale za 10 stotinki, odnosno polufinale, bio sam 17. I niko nije odjavio. I ja mislim da je to bio ključ. Ja čak mislim da ako sam to plivao, odnosno ako sam ušao u polufinale za 200 delfin, ja ne bi uzeo zlato. Ali sam ja bio toliko besan i toliko iznerviran što nisam ušao u tih polufinale za 200 delfin, da sam ja stvarno dao sve od sebe. Još sam imao više energije da potrošim na tu trku, nego da mislim, ja posle 10 minuta moram da skočim još 200 delfin. Nisam imao to i onda sam stvarno dao sve od sebe na tih 200 kral. U toj trci je bio Biderman, naravno svetski, evropski, ja mislim olimpijski prvak, drži svetski rekord. I Yannick Agnel, što je bio olimpijski prvak u 2012. On čak ima i do sada najbrže vreme u one kao, ne one puno odelo, nego one što mi sad nosimo. Da. Jako je brz. Ja sam osvojio tu zlato, uzeo sam za 2 stotinke protiv Bidermana u Berlinu. I ako gledate snimak vidite da po izgledu on je pipnuo prvo, zato što je on otišao preko, a ja sam ispod. I ljudi su se drali, mislili da je on pobedio i onda pogledu tablicu i ono piše da sam ja ispred njega. Tako je pala neka tišina, zato što je ipak u Berlinu, kad su shvatili da nije pobedio. I on, iskreno, i on nije mogao da veruje, pogledao i nije mogao da veruje, ali on je bio odličan protivnik, pružio mi ruku, čestitao, mislim, stvarno je on super lik i od tad smo mi uvek bili onako
dobri protivnici i dobro smo se trkali. To u tom finalu je čuveni komentatora sa RTS-a Raleta Simića koji je naježio naciju. A kako si ti odreagovao na to da je i tadašnji predsjednik, ajde kažemo, likovao tvojom pobjedom nad tadašnjom kancelarkom i sadašnjom Angelom Merkel u Njemačkoj? Nisam znao za to. Znači, nisam mogao da reagujem ako nisam znao, ali mislim, ne znam što da kažem po tom pitanju. Govori koliki utisak to tada ostavilo i na našu naciju, a možda i na Ali Njemačku. što se tiče Raleta, on je stvarno, ne znam kako se, tako se nekako sklopilo da on generalno ne komentariše plivanje nego atletiku, ali za neki razlog je bio tu za to i stvarno mislim da je bilo izuzetno dobro. Ja se naježim kad god gledam, ne zato što ja plivam i vidim kako... Više zbog komentara. Više zbog njega, čak ima jedno dete od moje mame drugarice što on bukvalno zna na pamet da ispriča ceo taj deo. Ajmo, Velimire, plivaj junačina. Bukvalno. Ne sjećam se onaj čuveni komentar, pliva kao cela srca Srbije, ima, nešto je bilo tako, ali znam da ljudi su baš obožavali i mislim da je to stvarno bilo izuzetno odličan trenutak i mislim, ja, kao što sam rekao, uvijek se naježim kad odgledam.